Joj, buras, ponovo smo bebe. Ćao. Joj, gdje si, brate? Zdravo. Mali, a šta ima, brate? Jesi spreman da pravimo danas gluposti, tati, da zagorčamo život? Ma ja da, sam neko spreman, vidiš, danas je ponedjeljak, što znači da danas je utorak, može, a? Može, sutra je sreda, a preko sutra može čak i nedelja, znači tata nije tu i naš zadatak je danas napravimo što više gluposti, da, jo, vidi već upao u kanzo smeće, alo buraz, fuj, daj da te izvade, pa nemoj, to su moja govanca mala, nemoj mi to, ljudi, preko što krenemo, obavezno, znači, jo, Impe, kako si, kako, jo, ne mogu izaći iz govanda svojih, vidi on, gdje si uspeo, vidi ovo, alo me, Munko, šta je ovo, šta sam bio to, ne znam pojma. Te da vidim. Šta mogu sad s ovim? Piše ti ready. Jo, ovo je ready. Jesu, ja ready, imaš i ti gore, jedno možeš uzeti ako ćeš. Ljudi, prego što krenemo sa glupostima, obavezno, lupite like, idemo bar 5000 lajkova na ovom klipu, da vidim šta je to. Ja, equip. A šta znači to? Jo, revival. Revives, uuu, pa ovo možda te oživi kad pogineš, pa to je to, to nam treba, pošto ćemo danas poginuti sigurno, bar jedan put, da. Da isprobam, opa! Opa! Radi. Jo, dobar, evo nije mi ništa. Joj, lajkujte video, ljudi moji, lajkujte ako želite da, dođe tata, da igramo s tatom. Jo, kad dođe, da se družimo s tatom. Tatadin, znači, ima da poginemo. Evo ovako, Impe, znači, slušaj, ja sam čuo da je tata kupio neku novog cuku. Ono sam kjera. Hoćemo tamo, joj, alo, momak, šta me to sa krimom gađaš? Kupio novog kjera, kako kjera? Ma kupio kjera, dođi samo da ti nešto ja pokažem, malo. Hop! Ooooo... Pa nemoj me dira, da pust me da pijem vodu konju. Joj, ali klizav ovo što si prosao. Šta to piješ? Hoću ja da vidim. Ima akciona majmune, jedan majmunski. Nemoj me dira, više ste normalno. Neću više, izvini. Evo palica. Joj, vidi kamera. Gdje je Kjer? Čekaj da nađemo Kjera. Kjer se gore nalazi, znači... Vjeruj ti meni. Evo ja pojel kameru. Cuko pravi, tata ga nabavio. Aba, alo, Cuko, deci. Impe, ću gurnut prste, a? Alo! Oooo, nešto se tresaš! Palo, šta to radiš? Meni se čini da se nešto stresu, a? Ba, to jesi ti to mene opržio srujom da nije možda. Ma joh, kakvi nisam. Hajde, brate, gore. Ne mogu da skačem, svoju energiju si mi potrošio, bravo. Imaš jabuku iza. E, daj, moram jabuku uzeti, znači svoju energiju mi potrošio. Daj mi to. Bravo, legend, daj sad gore. E, sad mogu skakat, ma to mi reci, buraz moj. Da. Di je Kuco? Alo, Kuco? Skucko, Pablo, gdje si Pablo? Dođi, Pablo. Pablo. Ej, gdje si? Pablo. Jel tu Cuko? Evo Pablo, unutra, vjerovatno. Gdje si Pablo, šta ima? Vidi Pablinja. Joj, to reci. De, laj na brata. Aj, nemoj. Dođi vam. Nemoj da me pojedeš. Pojedi moga, brate, pojedi. Nemoj mene, ja sam dobar. Vidiš da sam ja, pa njegova su usta ko cijeli ja. Nemoj, molim te. Ma, burazer, ništa to nema, ne pitaš. Ajde, Cuko, jedi. Joj, Cuko, pojeo. Pojede mi mašinu! Pojeo mašinu, Cuko. Vidi kompjutera. Cuko jede sve pred sobom, buraz moj, gledaj ovo. Vidi grafičke kartice, nema grafičke kartice. Jede Cuko sve pred sobom, a kako neću tebe da pojede? Ajde Cuko, pojede brata. Nemoj molim te mene, znači molim te samo nemoj mene. I sad će biti u redu. Ne diraj mi monitor, jučer sam ga kupio. Kače Cuko. Vidi. Impe. Mogu da koristi monitor, jaaam. Neće, ljudi, ja sam teba pojest svoga bratanca, neće. Oj, eto tate, sad ću ja reći šta si htio. Penji se na kjera, brzo. Sad ću ja reći šta si htio. Popit se, idemo, moramo bežat. Ajde, Cuko, opa, capa. Nemoj mene u to uvlačiti. Opa, nije, vid Cuke što je brzo. Vamo, Cuko, idemo mi. Impe. Mogu preći da ti si ti zaginuo. Ne, beži auto, joj. Vidiš, ne znaš da ga upravljas, ne znaš da voziš sa... Sa Pablom, vi budali, pa halo, ja sam smirili, pust, sve daj vam. Vidi ovo, ajde prođi kroz ovo vodeno. Oj, ti mi reci, ja ne znam da vozim konju. Pa ti skriv, govoriš prođi kroz ovo, ja možda prođem i ono me nabio auto, eto. Čekaj, moram znači kroz Cuko, Cuko, gdje je Cuko? Cuko, dođi, joj, vidi Cuke, umorio se. Hvala, Cukadne, nemoj to, prođi vamo kroz ovo, uva. Brate, tata dolazi ubrzo. Ma nek dođe on, nek radi šta hoće. Vidi Cuke što skače. Joj, Cuko na krov skočio. Pa ovo nema nigde. Gdje si, brato? Eto, tate. Joj, gotovi smo. Joj, sad smo žuti. Uuu, gdje smo ovo danas?
Joj, šuti, tata nas je doveo u vrtić, gledaj ti ovoj, kako je ovdje fino, kako je ovdje lijepo, ima svega. Dobro. A di je ona teta vaspitačica, ja bi nju nešto pitan. Teto... A nema, on šta teta da pojede ovaj... Burek, ručak. A, znao sam ja, teto... ajmo, idemo preskočiti, famo. Opa, cupa, znao. Pa vidi šta se ovdje ima. Joj, daj da nađem nešto dobro, aha, ima razređivač, dobro, to nećemo baš sad piti. A šta je ovo, šta je ovo, ovo ovdje, baterije, evo ovdje. Dobro, to nam ne treba. Evo ima neka cev, evo neku cev sam bato našao, dobro. Brate, alo. Ja ušao u blender, zaglavio se. Sad će tebi braco, bato pomoz mi. Evo me, dolazim, do, opa, opa, pomoz, stane. Pomoz, braco. Stane, stane, o, ja ne prozor pomoz. Razbio. Ne mogu da izađem iz blenderendera. Evo, da sam ti pomogao. Šta si mi pomogao konju, da? Pa de, sad ću ja baci blender na plafon, pa... Blenderender, de, molim te, od glave me iz blenderendera. Oba! Oj, oj, dobro je. Samo ne... Opet nisam izašao, Pa de, ajde, izađi sad. Gdje si? O, evo ga, izašao sam. Bravo, bravo, baco, bravo, to je to. Super, odlično. Baco, pustaj. Ja, uđi da te operem. Pustaj, baco. Jo, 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 opa. 3, 2, 1, da se malo smrdi, usmrdio se. Baco! Da se malo opereš, molim. U pomoć. Oj! Joj, ovo kada je eksplodiralo. Jesi opru, jesi, vidim, sad si čist, sad smrt, ovaj mirišiš. Čist ko suza, čist ko suza miriši. Brato, dođi ti vam, uđi da ti ja nešto pokažem. Uđi ti ovdje, vidiš ovo što sam vrata otvorio. Ma vjeruj mi, to ti je najbolja nova igračka na svijetu. Šta je ovo unutra? Jaj, u pomoć, u pomoć, izbavim odavde. Gori, gori, joj. U punju jedan, znaš koliko je vrelo unutra, vruće, ko... Ne bi preporučio da uđeš nikad unutra. Mogu ja tebe da ode malo posisan, dođi. Evo, vidi budale. Vidi, vidi, vidi. Gdje se popusti? Evo maš kolaču. Jaj, kola je najbolja. Evo, probaj kolu, probaj kolu, bracu, bracu. Evo ti kola. Gdje molim te, popi, znaš kako je dobra, pravo dobra. Up. Aj sad napolje, drža, drža, vidiš koliko si brz. Ale, ovo dobro. Vidi, ja si brz, čovječe. Sad skoro, Ronaldinho. Brate, hoćemo autobus da vozimo, brate. Jel može? Pa kako neće moći? Vidi, može to! Joj, kako neće? On me opali, auto, čovječe, ej. Čekaj, eto i mene u autobus, stani, budalo. Joj, gotovo, i mene izbaci. Joj, opa, op. Ma kad ne znaš vozi. Ajde, vozi. Kad ne znaš vozit, kad si sudar, smotan, bato, vi budali. Sudar, joj, bato, pa ovo, napravili smo pometnju u saobraću, šta se dešava ovo? Joj. E, zaglavio si me, daj makni ovaj autobus. E, to je to, odlično, bravo. Bravo, Chuck Norris. Vidi šta uradi čovjek sa autobusa, joj, pa jesi ti normalan. Pa kako si uspio autobus, evo, prevrneš kad sam ga ja ostavio, normalan je bio, konj jadine pa jedan. Pa ti nisi normalan, ja ne mogu da vjerujem. Vidi ovo. Vidi ovo, ne, pa... Ne, napravili smo ne, pravu pa te, pometnju, tebi, gledaj tebi kliker da daš, ti bi ga pokvario, pa to nema nigde. Vidi ovaj ovdje auto. Ja. Jo, eksplodirao autobus, brate! Čini mi se da eksplodirao, smo poginuli, Kanda. Teško, nama kad dođe ova vaspitačica, jao, mi smo gotovi. Kad dođe vaspitačica, mi smo ga ugasili, jedan kroz jedan. Brate, mili, ništa, ovdje auto, ovdje kuće, ja ću reći, ti ispustio, ti sve pokvario, ti razvalio autobus. Tako da ja... Pa nemoj me ostavljati samog, si normalan. Pa haj ti, čao, uživa, vidimo se mi, brate. Postani, eto mene, vidi, ode on budala. Ništa, eto mene, gdje si ti? Alo, pa eto, izlazim napolje. Čekam ti još 5 sekundi, 5! Eto me, eto me, stižem, stižem, eto me, tu sam. 3! Ajde, bebo, trči. Ajde. 1! Stani! 0! Tako ti treba. E, tako ti treba, svi vidio šta se dešava kad nešto da bude dobar brat. Jao, sad je sve eksplodirnulo. Oj, brat, joj, vidi neki ključ, alo, pato. Ja vidio sam taj ključ, što sviraju ljudi, pa šta ću im ja, što se... Ne, čini mi se da smo napravili, znači najgori... Jel, on su krivi, ne znaju kočiti. Ma ništa mi ne priča, znači to budale, to ko je dobio vozačku dozvolu, pojma nema. Upravo tako. E, idemo mi, ajde, joj, ne mogu ja trčati, ja se umorio, joj, moram malo odmoriti, moram malo odmoriti, ne mogu. Ma ja sam se umorio, šut, uđi unutra, i ako te ko šta bude pitao, ništa ne znaš, znači mi nismo mi spavali, razumiješ? Ja vidio ništa nisam, osim par sudara, ali to neću reći tati, da. Ja, hajmo unutra, samo da se vratimo, sad će tata da dođe, požuri, skoči, brzo, brzo. Joj, ne mogu da skočim. Ne mogu, ja nemam snage. Ništa, rećemo da smo... Evo, moš ovdje, preko prozora. Preko prozora. Evo, oću. Dođi. Hajde, požuri, braco. Ajde ovamo, dok tata nije razbio si prozor, konj jedan. Čut, nismo mi. Sviraj, ovdje. Tingiringi. Joj, to je to. Ljudi, ako želite još ovakvih videa, obavezno lupite like i ostavite komentar zato što mi obožavamo da igramo ovu igru. Tako da vidimo se u sljedećem klipu, tad uživajte i...
Goodbye.